Nećeš opet otići danas, eto. Daj, hoćemo na sunce ili... Pa tu je. Šta neće otići danas? Kod drveta. Kako neće otići? Pa, otišao bi već da si htio. Pa ne mogu otići kad znam da ne radi sad. Šta lupetaš? Radi, rekao je bebica da radi. Kad radi? Oš ti u hladu? Neću, još i rano, iskreno da ti kažem. Šta je? Rano je još. Aha. Rano je još, ali otići ću, sad će, znači sad je 12, 1 i 5. Dobro. Otiću u 2. Znaš ako imam upalu mišića kako smo trenirale, jao. Ti si trenirala, jel? Prekoće. Ti si počela i da ne treniraš od kad si sa mnom ne razgovaraš. Ja i mi, ona prekoće. A daj, nemoj pričati. Da, znaš ako smo se ubile od treninga. Sve me boli. Danas mi još gore nego jučer. Tamo neđe oko 2 da vidim to kod drveta, ako mogu da ti završim, ako ne mogu, šta da radim? Pa ne bi bilo okej od drveta da nam ne, da ti ne ispuni želju. Šta smo mi sve radili? Ma. Šta god tam je rekao. Istino da ti kažem, nepredvidivo je. Nepredvidivo je, sve zavisi od raspoloženja. Došlo vam 30 krofi. Sad mi rekao ša, neke velike, je? Joj, čoveče, Božjeće. A zašto toliko hrani? Ti ćeš stvarno doći kod slon? Ja ću se, znači... Ti samo jedeš. Joj, dođi kod mene, molim te. Pa znaš ti kako ja se tebe poželim ovako da je to nevjerovatno. Znači, baš te se poželim, baš te se poželim. E, baš... Toliko si mi, tako si mi umiljata, tako si mi, znači, ja ne znam što bi bez tebe ovde, majke. Eto, verujem, znači, ne znam što bi bez tebe. Pa ovo je neverovatno. Da mogu samo da ti učinim taj zadatak, pa neka krepam. Kad bi te vidio sa tim noktima novim i sa tim klepavicama, veruješ mi da ko da bi se rodio ponovo. Veruj ti me to. Šta je? Pa da krepam, Vidimo je to, kako je to. Mali nam još spava. Gdje nam je osim? Spava. Igrao igrica jutro, zošec. Igrao igrice, jel? Si mu dala, jel sam ti rekao da mu za telefon ne daješ? A jebi ga, sad ću. Sam ti rekao da mu telefon ne daješ, bolje da spava. I zato je, sad će mali popušiti kaznu. Sad će popušiti honorar mali. Lagani. Požgaj, kako si? Si dobro? Ma joj, brat. Kako vjetar dune. Čekiramo se oko malog. Mali, spava, još nije dobar. Spava na mali izgubi honora. Pa se čekiramo. Pa mali nam spava. Spava na mali, još. Popuši honora. Igro jutro s igrica, došli.
Ja ti kažem 100 puta da mu ne daješ da igra te igrice i ti ko majka. Ukro mi telefon, nisam ni vidla. Ja lažeš. Ajde. Sakri kri od njega, molim te sve. Pa igro je onaj PlayStation. Jutro sve, jel? Eta, komu i treba. Treba da se opameti. Eto. Viš kako je lijepo ovako kad pričamo i kad se probudimo ujutru i onda možemo popijemo kafu. Doručkujemo. A ne ono kad se probudiš i ti odeš, znaš, ne pričam. Šta odem? Kad to ja odem? Ono kad ne pričam, baš je ružno za dva najbolje. Kako si, Helena? O, zdravo, kako ste? Kako što ideš, tako sreće moje, kod da se usrala. Pogledaj me. Prestani. Jel ti znaš da pored Helenina kreveta piše mene cura? Na papiriću to drži. Na papiriću drži Helena, piše mensur. Ja? Poviše kreveta. Poviše kreveta joj to piše. Pa mensur kad to bude sazna, dobit će fras. Iskreno da ti kažem, čuj mensur, piše. Bože, dragi, stvarno djevojka nema. Pa cur se sviđa, šta? Pa vidimo kako je se sviđa. Baš ima prevelike šanse. Možda ima, nikad se ne zna, šta? Da, da. Imale su i mnoge. E, molim te, nemoj mi dizati pritisak. Što ti ja dižem pritisak time što sam ja izvela sve mišljenje? Kako ti vezi imaš s njima? Nema nikakvi, kako tako, tako mekano sve, mekano sve. Sve tako mekano. Ne. Šta? Dobre, ja više, molim te. Joj, brate. Budeš li nastavio jest, doćiš ko prase. Ne, više, stvarno, definitivno nema. Evo sad još ova dva dana. Džaba ga pokrivaš. Dobio se jes. Pa je malo u stomaku. Jes, kako je lijepo imati ovako prijatelja. Kažem ti ja. Ne znam što ti noća, čekaj. Čije? Ići me jedan krug. Te vruće? Vruće mi ovdje koje sam imao u... topionice. Pa ćemo probuditi dijete. Ajde malo da probudimo, molim. Ajde. Ajde, moramo ga.